сенера. Mm-hmm. Ti je normalno, da si bilo u mojoj koži, a ti ne bi znala... Pa ne, da si bilo u tvojoj koži, ti da si bilo uz mene, video bi kako bi ja hendlovala situaciju. Tako, ide čut, manjke. Ajde, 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 idi, čao. Danas si složio sa mnom da sam jedina ja imala muda da uradim to što sam... Dobro, je, sad, sad si se posle povustila kao pička. Koja pička? Pa ti si sedao sa Irmom, išao se kod drveta sa Irmom, sedao si sa Irmom na gajbi. Muvao si se sa Irmom, ja sam mislila ti Irma kraljica srca tvoga. Ne, nije. Ti nije sramota da izađeš da gledaš te klipove, mislim, ako baš ošte gledao to. Bolesno, blam, mene blam što imam veze s tobom. Blam čuka. Šta radite? Gde ćete? Ja sam završila, sad idem da se tuškiram i da pajkim. Prelepo. Da. Ćao. Razumeš? Meni je smešno sve ovo se tamo. Sve mi je ovo smešno. Trebala sam da te polomim, da ti otvorim glavu, da bi ti rekao šta... Ova devojka je okej. Ajde sa mnom do govornice da pišem. Idi pišaj, šta ću da ti držim kurac, idi pišaj, evo sedim ovde. Molim. Ništa ne brini, tu sam ja. Idem ja s tobom da ti pišeš.